Srbija i Subotica mogu da budu ponosni, jer imamo čoveka koji ima snagu, hrabrost, znanje i volju. Koji ima ljubav ka svojoj državi. Koji je pravi, pravcati patriot. Koji se protivi lažima, prevarama, krađama i zaverama, bahaćenju i nasilju. Koji ne odobrava niti prećutkuje nelegalno rušenje objekata, vezivanje ljudi, ucene gubitkom posla, zaslepljivanje građana i građanki cenzurom u medijima, koji želi, hoće i može da zaustavi jednoumlje. Srbija i Subotica mogu da budu ponosni jer imamo Sašu Jankovića. Következik tehát az az ember, akire valaki azt mondta ma a Magyar Mozgalom közgyűlésén 30 éve várt. Hát így meg itt van velünk Sasa Jankovics elnök jelölt, és tudják, hogy április 2-án ezt a számot kell bekarikázni. Dragi Subotičanke, Subotičani, Vojvođani, građani Srbije, građanke Srbije, dobrodošli. Sve je rečeno. I 10 godina sam i ja pričao, objašnjavao, tvrdio, argumentovao, uveravao, ponekad i molio. Režim u kojem živimo ne može da se popravi, mora da se promeni. Žao mi je, morat ćemo to da uradimo mi, niko drugi. Niko iz Brisela neće da dođe, niko ni iz Vašingtona, ni iz Moskve. Morat ćemo mi i treba da uradimo mi. Ovo je naša zemlja. Ovo je vaša Subotica, moja Subotica, vaša Vojvodina, moja Vojvodina, naša Srbija i ovo je naša odgovornost. Zbog toga nema straha. Ne sme da bude straha. Jedino oni koji su vas ucenjivali, otpuštali, ponižavali, rušili institucije, dizali dno na vrh, oni treba da strahuju. Ne od mene. Od zakona, od institucije. Vratit ćemo u Srbiju pravila, vratit ćemo poredak, vratit ćemo sigurnost. Neće nas svesti na želudac, neće nas svesti na to da samo gledamo kako da preživimo, kako da platimo idući račun. Ljudi smo. Ovi sjajni ljudi iz cele Srbije mogli bi svako popodne kao što je današnje da provedu sedeći u svojim baštama, razmišljajući o tome gde će na more, kako će sa decom da se dogovore oko zajedničkih obaveza, da razmišljaju da gledaju fudbal, da gledaju košarku. Ne možemo ništa od svega toga da radimo. Ništa nemamo ako nemamo državu. Možemo da je povratimo zato što nam ništa ne nedostaje za nju. Imamo sve što treba. Srbija nije od juče. U njoj su institucije postojale i postojaće. Nismo niti lenji, niti smo neobrazovani, niti smo nesposobni. Ništa od svega onog što nam taj jedan čovjek govori sve ovo vreme. Upravo suprotno. On je problem. Njegova bratija, njegova družina koji su zamenili sebe sa državom, koji su nam oteli državu, su problem. Ovde smo ispred Narodnog pozorišta. U Srbiji postoji kultura, u Srbiji postoji umetnost, u Srbiji postoji obrazovanje, u Srbiji postoji nauka. Ne samo ono što nam svakog dana prezentuju. Laž, prevara, obećanja. Ništa vam neću obećati. U stvari hoću jednu stvar. Razmišljajući o tome kako će biti prvi dan kada više ne budem predsjednik Srbije. Da li ću moći isto ovako da stanem pred vas, pogledam vas pred oči i kažem, tražio sam od vas i dobio sam od vas odgovornost, a ne moć, i danas je Srbija bolja nego što je bila juče. Meni nije lično bolje, nema veću kvadraturu, nema više automobila, svima nam je zajedno bolje. Završit ću sa jednom malom paralelom. Juče smo, neki od nas i ja, bili u Vranju, Surdulici. To je južna kapija Srbije. Ovo je severna kapija Srbije. I gde god da odemo, ljudi kažu, Jankoviću, nigde nije gore nego ovde. Svi misle za sebe da im je najteže.
U Pčinjskom okrugu prosječna plata je 29.500 dinara. 29.500 dinara je Aleksandar Vučić ostavio nama i još nam kaže neprijatno mu koliko nam dobro ide. Treba da ga bude sram koliko nam dobro ide, ali ne ujedinjava nas samo to što nam je teško. Ujedinjava nas ono što mi jesmo. Vi ovde u Subotici, isto tako kao i ljudi u Novom Pazaru, u Sandžaku gde smo nedavno bili, ne živite jedni pored drugih, vi živite jedni sa drugima. Ništa lepše nema od toga kada iz različitosti gradimo jedinstvo. Mi ne želimo jednoumlje, ali to ne znači da smo raznorodni svako na svoju stranu. To ne znači da svako može da nas zavadi. To ne znači da svako ko ne zna za bolje može da ubaci kosku između nas i da se kao psi posvađamo između sebe. Upravo suprotno. Zbog toga sam rekao, ako bi neko posmatrao ovaj današnji skup, pomislio bi da je ovo skup, da je ovo neki kulturni događaj. Tako i treba da bude. Ništa nam ne fali, još jednom. Pobedit ćemo. Pobedit ćemo zato što, ne zato što sam ja sjajan, ne zato što sam ja nešto vanredno, nego zato što sam jedan od vas. Zato što je društvena istorijska neminovnost da se stramputice zatvaraju, a da se pravi putevi otvaraju. Pobedit ćemo zato što Aleksandar Vučić zna da u drugom krugu sasvim sigurno gubi izbore. Zbog toga strah ovog puta stoji na njihovoj strani i ja se i njima obraćam. Nekim ljudima koji možda sad gledaju sa prozora, koji gledaju sa strane, koji su možda prevareni, možda su zaista poverovali da je Aleksandar Vučić izlazi iz svih naših problema. Bez straha, Srbija, Vojvodina, Subotica su jedno. Vratit ćemo osmeh na naša lica, vratit ćemo smisao institucijama, povratit ćemo dostojanstvo svima nama. Hvala vam što ste danas ovde. Živela Subotica, živela Vojvodina, živela Srbija. Unokuk noch verwendige